Za ne verovati, ali na ovoj plaži dole ima nekoga. Ona upravo se šeta. Ja ne znam kako ti ljudi siđu do tamo. Ne znam ni šta radi, nešto mlatara, baca neko kamenje. Dobro, još jedan lep krajolik sa ovom stenom. I tu kao da ima neko odmorište. Neki park. I ovde kelp u vodi, ali malo ga manje ima, čak na ovim mestima je rekao bih da ga skoro pa ga nema. Naravno, beskrajno plavetnilo. S tim što ima neke izmaglice, pa se sad ne vidi baš ne znam koliko daleko. I evo ovaj deo puta koji smo prošli. Da li ovdje ima nekog surfera, ali ne vidim. Tim pre mi je nejasno šta radi onaj dole lik. Sad ne vidim gde je otišao. No dobro, evo još jedan pogled na ovo, dosta lepo.